Nakon rečnika međunacionalne tolerancije i dvojezičnog rečnika međunacionalne tolerancije, Centar za učenje i kulturu Plenum iz Novog Bečeja iznedrio je još jednu publikaciju koja se ovog puta bavi obrazovanjem za održivi razvoj. Škola za sve nas, koju potpisuju članice Centra Plenum, Anita Bojić-Perkin i Gordana Svilengaćin, deo je istoimenog projekta podržanog od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Republike Srbije. Publikacija na lagan i interesantan način predstavlja model učenja za 21. vek koji podrazumeva obrazovanje za održivi razvoj i koji za cilj ima da doprinese kreiranju obrazovnog sistema prema potrebama društva i poželjne budućnosti, objašnjava Anita Bojić-Perkin, profesor filozofije i master bibliotekar informatičar. Obuhvata štampani priručnik koji će kasnije biti podeljen nastavnicima osnovnih škola, zatim elektronski priručnik koji je dostupan svim zainteresovanim građanima i informacije koje će se redovno ažurirati na internetu, odnosno Facebook stranicu. Projekat je nastao sa ciljem da pruži više informacija o obrazovanju za održivi razvoj, odnosno obrazovanju čija je svrha razvoj i zadovoljenje potreba sadašnjice, ali sa tim da se ne ugrožavaju mogućnosti budućih generacija. Takođe i cilj je da ukažemo na to zašto je važno da procese obrazovanja i vaspitanja sagledamo iz nove perspektive. Ono što bih mogla još istaći jeste da verujemo da će pobuditi i pažnju šire javnosti, a ne samo onih koji se profesionalno bave prosvetom, zato što ne uči se samo u školi, učimo i u porodici i u okolini i u društvu uopšte, a i učenje ne prestaje sa prekidom formalnog školovanja, već ono traje ceo život. Kako je došlo do toga da se pozabave temom pomenutog vida obrazovanja i kako on izgleda u praksi, objasnila nam je Gordana Svilengaćin, master profesor jezika i književnosti, srbista. Pomalo smo skeptični i sumnjičavi kada su promene u pitanju, ali ono što moramo da razumemo svi mi kao odrasli je da treba naše mlade da pripremimo za budućnost. Malo nam otežava stvar to što ne znamo kako će ta budućnost izgledati. I zbog toga treba da se potrudimo svi zajedno da proces obrazovanja i vaspitanja bude takav da naši mladi steknu znanje koje će moći zaista da upotrebe, da ono bude korisno i da bude primenjivo u svakodnevnom životu i u stvarnim situacijama. Centar za učenje i kulturu Plenum ostaje dosadan svom stilu, pa priručnik Škola za sve nas na topo, jednostavan, a pomalo i duhovit način priča o velikim stvarima. Predviđeno je da priručnik bude podeljen nastavnicima osnovnih škola, ali isto tako će biti dostupan na Facebook stranici Škola za sve nas od sutra, od petka, za sve one koji žele da ga preuzmu i da ga koriste. Ili prosto da ga pročitaju pa da vide šta novo možda mogu da nauče i da sagledaju proces učenja, obrazovanja, vaspitanja iz neke nove perspektive. Članice Centra Plenum imaju nameru da nastave da se bave ovom i sličnim temama. Kako kažu, dokle god postoji podrška relevantnih institucija, bit će i novih projekata i publikacija ovog udruženja.